Idi tamo i žene, čekaj s njim. Gospode Bože, prinosimo Ti ovu slavu i čast, uspenja presvete Bogorodice i njenim molitvama primi preminosmi ovu žrtvu prebetnih Tvoj žrtvenih. Nož ko ima? Bitno da reže, pa. U slavu i čast uspenja presvete Bogorodice prinosimo Ti, Gospode, sve žrtvu sviju prebetnih Tvoj žrtvenih za zdravlje i spasenje. Vladica, Milena, Stamen, Jasmina, Anastasija, Svijati mučenici, že dobrije stradavčestvovavše i vjenčavše sja, molite sjako Gospodu pomilovati sja dušam našim. Držiš plec. U slavu i čast, Hristos između nas, jeste i bit će. Hristos između nas, jeste. Hristos između nas. Tako smo uvijek radili, dobro. U ime svih vas ovdje okupljenih, da se zahvalim ovogodišnjem kumu, Vladici, da mu Gospod Bog i Presveta Bogorodica podari svako dobro, zdravlje, sreće, napretku njemu, njegovom domu, njegovim bližnjima, da njegov trud i žrtvu koju je dao da bi bio kolačar danas, Gospod u mnogo struči. Znate da je red da se bira kolačar za narednu godinu. Ko ima volju i želju da bude kolačar u ime ostalih za narednu godinu. Na ovom svetu. Odavno želim do 30 godine već da se vratim tu i da sam Milorad. Milorade, nek ti je srećno i Bogom blagosloveno. Odi vam. I oni ščupni. Dvojica, prelomite taj kolač, ljubite se. Da se vidimo u zdravlju i sreći i naredne godine. Daj to, ostaje kod tebe. Da, taj kod. Daj Bože da smo živi i zdravi pa da se Slavu i čast. Daj Bože, Mile, za zdravlje još toliko ljudi da imamo. Daćemo žrtvenih za zdravlje i spasenje. Koga? Vujice, Nevene, Bebe, Bube, Dimitrija, Veljka, Tatjane, Radisava, Milorada. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom, poslavom, učenikom radovanije, i že propovje Trojica jedinosužnaja. I čast, Hristos između nas. Hristos između nas. Hristos između nas. U slavu i čast uspenja presvete Bogorodice prinosimo Ti, Gospode, sve žrtvu sviju prebetnih Tvoj žrtvenih za zdravlje i spasenje. Čije kolač? Slađan ovoj. Srđane. Čekaj, kad završi. Slađane, bre, dođi. Dođi, Srđane. Do neolitnik. A idi već sve. Polako. Danas je dan za to. Tako je. Ko je Slađan? Pravo imenjače. Ajde, Srđane. A ja sam Milorad. U slavu i čast presvete Bogorodice prinosimo Ti, Gospode, sve žrtvu sviju prebetnih Tvoj žrtvenih za zdravlje i spasenje. Koga? Imena? Oni znam da živi. Marija, Slobodanka. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom, pohvalom, učenikom radovanije, i že propovje Trojica jedinosužnaja. Držiš, čvrsto držiš.
U slavu i čast, Hristos između nas. Hristos između nas. Hristos između nas. U slavu i čast, uspenja presvete Bogorodice, prinosimo ti Gospode se žetvu siju, primbetni tvoj žrtvenik za zdravlje i spasenje. Ajde. Ćuprija, pričaj.